Surutka nastaje kao sporedni proizvod prilikom proizvodnje sira i ima zeleno-žutu boju. Nekada davno se ona odstranjivala i bacala, jer nisu bila poznata njena dejstva. Danas se za surutku kaže da je od najzdravijih prirodnih lekova na svetu. U njoj žive prirodne bakterijske kulture koje se mogu naći u običnom jogurtu i predstavlja pravi lek za creva. Kozja surutka poseduje nutritivne vrednosti, za nju važi pravilo da je toliko zdrava da može da se pije tokom celog života, jer u svom izvornom obliku tečnosti sadrži manje od 1% belančevina i preko 93% vode. Proteini iz surutke porode se sa proteinima iz majčinog mleka. Glavni sastojci koji čine surutku su kalijum, natrijum, magnezijum, fosfor, gvožđe, cink, bakar, kobalt, mangan, molibden, vitamini B2, B6, B12, C, K, enzimi i aminokiseline. Malo li je? Kozja surutka sadrži 25 kalorija na meri od 100 grama i zbog toga je preporučljiva i za mršavljenje. Kao dokaz tome koliko je surutka zdrava, često se navodi primer engleskog seljaka Old Thomas Pear, koji je postao popularan jer je živeo 152 godine i pio surutku svaki dan. Na našim podnebljima pominje se ime Hasiba Nurkovića, čoveka koji važi za čudo iz Novog Pazara, jer mu je bilo rečeno da je njegova jetra potpuno uništena i da njegov život skoro pa završen. Preporučeno mu je da koristi kozju surutku i da pokuša da obnovi na taj način i pogodite šta se desilo. Nakon pola godine čoveku je bilo bolje, nakon godinu dana još bolje i nakon dve godine su mu na lekarskoj kontroli utvrdili da je jetra potpuno obnovljena. On je nakon toga odlučio da pomogne i drugim ljudima, pa je otvorio i farmu koza. Kozja surutka kao lek. U produžetku možete čuti zašto je sve dobra kozja surutka kao lek. Sadrži alfa-laktobumin, koji obiluje triptofanom, a koji je dobar za regulisanje sna i poboljšanje raspoloženja. Konzumacija surutke preporučuje se kod problema sa gljivicom kandidom. Kozja surutka kao lek preporučuje se kod hroničnog stresa i umora. Dobra je za one koji imaju želudačne tegobe. Kozja surutka kao lek koristi se i kod pada imuniteta, kod problema sa štitnom žlezdom, hroničnim upalama, rakom, multiplom sklerozom i Parkinsonovom bolesti. Korisna je kod hroničnog hepatitisa. Kozja surutka smatra se narodnim lekom za probavu. Naime, mlečna kiselina koju ona ima smanjuje prekomeran broj gljivica i bakterija u crevima i niski pH podstiče njihov rad. Redovno konzumiranje, ukoliko imate tegobe sa zatvorom, nadušću, grčevima ili ako imate hroničnu upalu creva. Dobra je za regulisanje debljine. Preporučuje se trudnicama jer nadoknađuju proteine. Sprečava osteoporozu i zato je odlična kod starenja. Kozja surutka je korisna ako je koristite kod nesanice ili depresije, jer sadrži serotonin, hormon sreće. Štiti telo od upala i toksina. Ona je puna cisteina koji proizvode antioksidanse koji štiti telo od upala i toksina. Skida nataložene naslage nad zubima. Kozja surutka kao lek preporučuje se i onima koji imaju visok pritisak. Kozja surutka za jetru. Zdravlje jetre je od ključne važnosti za celi organizam, a kozja surutka je ta koja uspešno čisti jetru i ako imate tegobe sa ovim delom organizma, preporučuje se svakodnevna konzumacija kozje surutke za jetru. Jetra obavlja mnoge složene i važne funkcije u organizmu i njena glavna uloga je da prerađuje hranu i detoksikuje organizam. Zašto je dobra kozja surutka za jetru?
Naučnici u Nemačkoj su radili eksperiment i otklonivši 2/3 obolelog grežnja jetre, uspeli su da je regenerišu kozjom surutkom u trajanju od 1 ili 2 nedelje. Kozja surutka za jetru je dobra jer sadrži beta-laktoglobulin koji snabdeva organizam aminokiselinama zvanim BCAA, te aminokiseline pomažu kod uznapredovanih bolesti jetre. Stvar je u tome da onima koji su oboleli od ciroze pomaže suplementiranje sa BCAA aminokiselinama. Triptofan sadrži sastojak koji je od važnosti za one čija je jetra podložna upalama. Kozja surutka za mršavljenje. Kozja surutka je dobra za mnoge tegobe, ali znajte i da se preporučuje onima koji se bave sportom jer daje energiju. Ona doprinosi zdravlju nerava, smanjuje glukozu u krvi i krvni pritisak. Ona je glavna sirovina za proizvodnju proteina koji su neizbežni za svakog ko se bavi sportom. Znajte da konzumiranje kozje surutke za mršavljanje donosi brži oporavak rasta mišića nakon vežbanja i podstiče mršavljanje. Kozja surutka upotreba. Kozju surutku možete napraviti i sami i to od sirovog domaćeg mleka, a možete i kupiti na pijaci. Nabaviti u prodavnici zdrave hrane ili nabaviti od lokalnih proizvođača. Možete je kupiti kao tečnu ili kao surutku u prahu. Praktičnije je da kupite u prahu jer duže traje, a pije se tako što je razmutite u čaši vode. Njen ukus nije baš prijatan, ali je toliko dobra za zdravlje da se i neprijatnost prilikom pijenja može izdržati. Ako je pravite sami, računajte da od 10 litara mleka možete dobiti otprilike kilogram sira i 9 litara surutke. Najbolje je da koristite kozju surutku, ali nije loše ni ako se odlučite za kravlju. Ono na što treba da obratite pažnju jeste da životinje od kojih uzimate mleko ne budu izložene veštačkim hormonima tokom života. Kada je konzumirate, obratite pažnju da izbegavate masnu hranu, cigarete, alkohol i sve ono što oštećuje jetru. Ne bi bilo loše da prilikom konzumiranja surutke jedete i mladi sir i to na prazan stomak za doručak. Kozja surutka, doziranje i kako se pije. Za početak, pijte je umereno jer ima diuretička svojstva. Pijte kozju surutku 3 puta dnevno na dan po 1,5 decilitar i postepeno povećavajte dozu dok ne stignete do litre dnevno. U slučaju smetnji sa probavom, promešajte kašiku surutke u čaši vode i pijte pre obroka. Važno! Kozja surutka može da se koristi za spoljnu negu kože i kose ili kad pripremate pekarske proizvode, pa čak i smutite. Surutka je toliko dobra da je možete koristiti u obrocima vaših ljubimaca. Napravite surutku sa limunom. Prokuvajte liter mleka i dok je mleko još vruće, dodajte mu limunov sok iz 1 limuna. Kad odstoji neko vreme, odvojit će se zelena providna tečnost, surutka, i tada je prespijte u posebnu flašu. Odložite u frižider i možete je piti.